Nastavljamo sa novim serijalom pod imenom Minecraft 2D preživljavanje, a zašto? E pa zato što ste vi to tražili, ni manje ni više, braćo moja. Halo, slušajte me ovako. Prvu i osnovnu stvar koju želim da uradite svi vi jeste 4 sekunde challenge. Halo, halo, 4 sekunde challenge se vraća životom, ti kažem. Znači, brat moj, dobro me slušaj. Imate 4 sekunde da lajkujete ovaj video, da lupite taj subscribe i da upalite to zvonce. Ukoliko to uspijete, dole u komentarima napišite hashtag jesam i šta. Pa tako je, postoji mogućnost da baš neko od vas dobije srce na komentar lično od mene. A sad kad ste sve to shvatili, jeste spremni za odbrojavanje, buraz moj? Halo, halo, može, može, konačno odbrojavanje se vraća. 4, 3, 2, požuri, požuri, 1, gotovo, buraz moj. Ko je stigao, stigao je, svaka čast, ko nije više sreće drugi put. Bilo kako bilo, znači ovdje sam odjavio prošli video, tačnije onu prvu epizodu. Ko nije pogledao, neka obavezno pogleda, znači halo ludnica. I još jednu stvar koju želim da spomenim jeste da dole u komentarima imate, tačnije ne u komentarima, u deskripciji, znači prvi link ima... Imate link mog drugog kanala na kojem klipovi izlaze svaki dan. Halo, halo, svaki dan, buraz moj, sem juče sam nešto preskočio, nije bilo do mene, nije, ma halo, halo, nije životan. Da se vratimo mi nazad, gdje smo ono stali, jaba, jaba, ovdje sam znači odjavio video, međutim, ovdje je ono, razumiješ, bilo malo zemlje ovog onog, i trebao sam, tačnije imao sam jedan od zadataka da napravim ovaj kao generator, cobblestone generator, što sam ja uradio, ali između epizoda, čisto kako vas ne bi smaru, i pogledajte ovu. Pogledajte ovo kako sad izgleda, ma nema, ovo je perfektno. Također što se tiče, imalo kojeg zombija slučajno, jel skeletuna, nema. Znači što se tiče ovdje ovog mjesta, malo sam tu napravio da izgleda ljepše. I vidiš, sad mi je pristupačnije, razumiješ, mogu ljepše ući. Jer u slučaju, pazi ono, dok nisam imao ove zidove, moglo je se desiti, znači moglo je se desiti, jedno mi je malo falo, buraz moj, da me bukvalno ono kad me je skeletum pogodio. Ja sam ovako bio na ivici. Rekao, neš se što ne više zajebava, znači ima da napravi još zid. To ti je što ti je. Jer ono, ne želim da umirim odmah na početku, ako me razumijete, buraz moj, konta što pričam. Bilo kako bilo, ovo funkcionše fenomenalno. E, ovdje sam odlučio da napravim ovako, malo razumiješ, evo vidiš ovdje kao farm drveta. Za sad to izgleda ovako, ali posle ćemo mi to da pro... Ali posle ćemo mi sve ovo da produžimo ovamo, buraz moj, da napravimo jednu ogromnu, ogromnu farmu. E sad, da vidimo šta imamo sve tu od stvari, buraz moj. Znači, ovaj iron sam bukvalno dobio prije minut. Znači, prije nego što ću početi snimat video, to je to. Znači, njeg ostavljamo u čest, treba će mi irona, ne pitaj, drveta imam, logično. Znači, nisam zasadio ove druge vrste, ali zasad ćemo i to lagano. Ono što sam ja konto danas jeste da ovaj pravim kuću, ni manje ni više, ali ne sad kuću, buraz moj, klasičnu, nego 2D Minecraft kuću po prvi put. Znači, ako je već 2D preživljavanje, kontaž, red je da napravim 2D kuću. Mada, ako ćemo realno gledat, ovo ovdje nije 2D prostorija, ali ne veze, šuti, baba, ima da pravimo sve i svašta, buraz moj, bit će ludnica. I još jednu stvar koju moram da uradim jeste sljedeća, gdje mi, aha, ja sam glup čovjek. Ja ne vjerujem šta radim, znači, brat moj, hoću da napravim balanovi slepove, kontač. Sad ne mogu upast ovdje da me ubiješ, okej, ma jaba, mamo, odmah to bolje i ljepše izgleda i sigurnije, što je najvažnije. E, hoću da se podsjetim, buraz moj, šta sve imamo zadataka. Znači ovako, zadatak broj 1, napravi sobu za spawnere, to je gotovo, lagano. Onda zadatak broj 2, napravi generator kamena, to sam isto uradio. I da li je to, znači, to je to, ama sve što sam ja uradio. Danas ću da ispunim treći zadatak, a to je da napravim kuću, stani, da, znači to je to, napravi kuću, to je isto jedan zadatak, a ne veze, i to ćemo da odradimo lagano. Da li sam ja šta još uradio, buraz moj, u kojim slučajima da nisam to primijetio, ispeci kamen, to vidiš, nisam uradio, pa sad ću to da uradim. Znači sad ćemo to da uradimo odmah, samo sekunda, hopala, ma šta ti je, i ovdje ćemo staviti pećicu, pa što da ne, ej, da, iskopuo sam onaj šljunak što je bio ovdje, znate da je bio jedan šljunak ovdje, ne znam koliko vas je primijetilo tu u prošlom videu, i moram još da uzmem, daj bože, joj, volio bi kad, znači kad pala noć i da ubijem nekoliko zombija i da mi još dropa i irona, da iskopam konačno ovaj diamond, jer isto tako jedan od zadataka mi jeste da bukvalno zadržim ovaj diamond, što ono neće biti nikakav problem za mene. E, pa ja imao sam jedan zadatak da napravim kamene alate. E sad, ja sam napravio pikeks i napravio sam sjekeru i ja mislim da sto računa, buraz moj. Znači, ajde da kažemo, i to sam ispunio, što su, ma, odlična stvar. Polako, ali sigurno ispunjajemo sve zadatke koji su nam zadani. Mislim, sve razumiješ. Imamo ovo s neki lakši, ajde da kažemo, zadaci. Naravno, vremenom će dolaziti sve teže i teže.
Pa ja sam budala, pa ništa, ovo nije sad teško pretjerano da ti kaš. Gledaj sad ovo, idemo znači odmah, gledaj buraz moj. Pečemo kamen, znači pečemo kamen i mogu bi u međuvremenu malo da iskopam. Lajkujte video ukoliko još uvijek niste, znači halo, vaš lajk bi mi mnogo značio i pišite mi još dole u komentarima neke savjete vezano za sve ovo. Eto, puče mi ovaj pikex buraz moj šuti i kaže napravi novi, joj, dobro je, ostalo je drveta, a u pičku, man, joj, zamisli da nije, u stvaru, šta i da nije, vidi koliko drveća oko mene, ja se brinim za drvo. Taj problem je riješen što je najvažnije, e, sad idemo opala, to je to lagano, bravo, ma šta ti je čovječe, opa, još jedan, znači, zadatak je gotov, super, odlična stvar, koji još zadatak imam, napravi ugalj, sad ćemo i to da odradimo, znači, nuske, riki, nikakav problem, odmah uzmam ovo drvo, ajde, odi vamo, znači buraz moj cilj jeste, ko nije shvatio, znači ovog serijala, da završimo sve ove zadatke ovdje koji su mi zadani. U prošlom videu sam to čitao, ne želim sad ponovo da čitam, razumiješ ovo ono. Bratine moje, ovaj generator radi posao, pa to nije humano, znači nije humano buraz moj, gledaj ovo moje brate, ma šta ti je bolan, e, otkako znam za sebe ja pravim ovakav kao cobblestone generator i znam da inače postoji još kao nekih verzija ovo ono, ali ovaj je po meni najjednostavniji, znači nemam pojma. Okej, šta sad mogu da uradim, pa logično, znači sad ću da ispečem ovo čudo, ovaj ugalj, tačnije da napravim ugalj. Okej, super će to da bude i u međuvremenu, pa da, noć pada, bravo šone majmune, znači sad ću ovamo da imam problema i to veliki. Čekaj da je ovo zatvorim od vam, stani, uzit ću ovu, opa. Mada su, ne znam ti šta, ne mogu da izađu. Evo ga, i ovo je gotovo. Pa sad baklje mogu da napravim, čovječe, pa sad baklje mogu da napravim. Inače, ako se pitate, Šone, brate, zašto postavljaš ove baklje, buraz moj, a sve vidiš normalno, razumiješ, zato što ti je gama pojačana, e pa zato da se slučajno ovdje ne bi spunali neki treći mobovi, neki mobovi koji ja ne bi očekivao. E, jel to je to, buraz moj, znači ispunio sam još jedan zadatak, što je super stvar, i možemo, ja mislim, početi sa kućom, a šta vi mislite o tome? Nikakav problem mi neće biti da kuću napravim, znači to je ono, ma to je picin dim, kako Šone, brato, voli da kaže, znači, halo buraz moj, nema šta, gledaj sad ovo, ajde, evo jabuke, ja sam budala, pa što nisam ostao ovdje, pa ja bi nju uhvatio buraz moj, ja bi skočio na glavu ako treba, razumiješ me, ali nećemo skakat na glavu. E sad, kako sam ja zamislio kuću da ide, bukvalno ovako, op, da li ide 3 bloka ili 4 bloka visine, hajde rećemo 4 bloka visine, i pa sad ovo, ova dva prva rušimo, znači pravimo 2D Minecraft kuću buraz moj i jedan blok mi aman pao. Aman da mi je pao jedan blok, ne veze. A joj, vidi ovo, buraz moj, joj, vidi ovo, sad vi kontate što ne, ovo ni našta neće liš, tabola neće liš ni našta, pa vidit ćeš, sad ću da te pitam za nekoliko minuta, moje brate, nemoj zajebava, znači, to je to. E sad, kakve zidove mogu, da li da pravim zidove, bratine, od drveta ili od kamena, znači, sad se dvoumim i još jednu stvar, joj, neću kamen, od drveta, znači, ne veze, joj, pa moram i ovo za sad. Stani, okej, ne frki, imamo bone meala koliko hoćete, znači gledaj ovo, hop, ajmo, joj, ne, ajde, bola u pizdoma, dobro, i ovdje ćemo da raščistimo, idemo novu drvo, ajde, to je to, koliko drvo, buraz moj, možeš misliti koliko će biti saplinga od ovog drveta, e, ovo je malo, zato ne daj ti bože nikom, ne vezi, dobro mi ovdje uđe i kograda, razumiješ, jer ja sad ne mogu ovamo pas, buraz, gledaj ovo, ovdje će da padne jedan zidić, znači perfektan zidić, ma joj, vidi ti ovo, ma ne, želim na kraju ovog videa da mi ocjenite kućicu od 1 do 10, znači od 1 do 10, i ja već moram da ovo drvo uzmem sebi, razumiješ, znači jebi ga buraz moj, treba mi čovječe, pa ne gradim ja kuću svaki dan, joj, ovo će da bude najluđa kuća života mi, ja mislim da će ovo ujedno da bude i najluđa kuća koju sam ja ikad napravio u Minecraftu, znači ne razumiješ šta pričam, okej, ma gledaj ovo, da li je to ta visina, znači 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, to je to, ovdje ćemo da stavimo penđer jedan, znači ovdje ćemo čuti penđeru, ne ide ovdje prozor, što je nikako, ali ne veze, skontat ćemo već tu nešto taj kako, idemo dalje, samo sekund, buraz moj, šta mi sad treba, gdje ću ovdje prozore staviti, ne znam, moram ovaj zid još povećati gore, ajde polako, tu, op, ajde još malo, dobro, imam drveta što je najvažnije, i prozore mogu da stavim jedan tu i...
I to je to, bukvalno to je to znači. Ili ovako, ovako mi je kontam ljepše, a? Ma jest ljepše, jest ljepše je buraz moj. I sad idemo po taj kamen. U stvari imam kamena koliko hoćeš, što bi ja kopao kamen buraz moj. Ne loke. Izvinite ako malo bagujem ili ukoliko ponovim neke riječi, ne znam šta mi se dešava. Znači pobudalio sam, toliko sam hiperaktivan da odmah sad želim od vas da lajkujete video. A ja, pa logično, pa znam da ste lajkovali video Nuske Riki. E, ajmo gore. Da li će mi ovo biti dovoljno drveta za čuj drveta, bolam, ovo će reći stepenica, razumiješ, za krova. Facecam me su gasio, ali nikom ništa, mislim da ste vi to već navikli, kontaž da se facecam gasi. Idemo ovako, to je to, perfektno, ajde polako, bravo, Šone, joj ljudi, majmane, ko zna, složit ćete se sa mnom. Znači, još jednom ću da ponovim, obavezno dole u komentarima pišite šta još da pravim, Op, jel to, da se vidi burazmo, stani, normalno da nije to. Ovi dan je već uveliko svano, a ja želim sad da ubijem ovi zombije dole. Pa nećete me više zajebava, dođu vam, joj, podrobijat će me, burazmo, ne valja ovo, op. Hajde, prič, to ovdje me ne vidi, znači ne mogu me pogoditi, joj, jesu glasni, op, hajde, prič, to je to, dođi ti, majmune, odi, to je to, dobro, iron buraz moj, može, jesam ja tu još šta dobio, dobio sam još jedan krompir, može i krompir, još šta stvari imam, pa ovo nije normalno, dođi, odi, konju jedan, dođite i vas dvojica, jel dvojica, jes dvojica ih, oho, ovi su opasni, prič, to je to, brate moj, sve sam ovdje poubio, to je to, mrkvica, dođu vam, ma to je to, imamo, znači, moćemo praviti buraz moju farmu i od mrkvi, ali morat ću nekako svu ovu zemlju, znači, imamo ovdje dole zemlje, gledaj sad ovo, gledaj šta zemlje ovdje imam, znači, ovo ću morat izvući nekako do sljedeće epizode, to je sigurno, ali o tom potom, i da, šta bi sad, joj, morat ću ičest jedan napraviti, ne veze, nije problem. Znači nije problem, šta jedan burazmo ima da se napravi čestova i čestova, stani, on bi mogao tu ovako da legnije laganici, odmah uzmamo bone meala, odmah ovdje jedno drvo, pa logično, i opet ovo lišće, daj barem od ozguda ovo skrati. Znači, to je to što se tiče kućice, tako je kako je burazmo, znači ovako se pravi ova 2D kućica, međutim, ja sam upravo skonto nešto, samo sekund, brate moj, znači izvinite, ovo ovdje nisam uradio, ali sad ćemo da uradimo na brzinu. I ovdje jedan blok, to je to, buraz moj, znači krov je u potpunosti gotov, da vidimo sad kako izgleda. Oho, čekaj, ja mislim da je sad tu biti super, i jel moguće ovu? Nije valjda kram puku, nije, dobro je, tu je, znači odlično, buraz moj, pa još ja kontam kad ćem prije puć kram, malo prije ga napravi moj buraz. 2D kuća je u potpunosti sad gotova, znači krov je skroz urađen, ovaj dio mi je se počeo i sviđat vremenski, tako da ono, sve u svemu, ovo je brutalno. Vremen sam prebacio ovo čudo ovdje, razumiješ, ovu pesnicu, i to je to, brate moj. Znači, za sad je ovako, a poslije ćemo da mijenjamo, razumiješ. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, i to je to.